poštovani sugrađani, svi ste svesni da su političke prilike u Srbiji daleko od dobrih. Vlast SNS i njegovih satelita vodi zemlju u sunovrat, a svako drugačije mišljenje i opoziciono delovanje je onemogućeno. Mediji su zatvoreni i mašinerija vlasti je na maksimumu. U ovakvoj situaciji okupljanje opozicije postalo nužnost. Lideri opozicionih stranaka koji su danas ovde sa nama su to shvatili i ostavili razlike i sujete po strani u želji da zajedno rade na normalizaciji političkih prilika u Srbiji. Svi ste na ulazu dobili 30 tačaka programa Saveza za Srbiju oko kojih je postignut dogovor. To su tačke čije je sprovođenje potrebno ne da bi se sprovodila bilo koja ideologija, već da bi se dobila jedna normalna Srbija. Od slobode medija, nezavisnog sudstva, zakona o ispitivanju porekla imovine, sprečavanju potpisivanja pravno obavezujućeg sporazuma sa Prištinom, do novog zakona o radu, mera podsticaja nataliteta, zaštite stečenih prava građana i zaštite ugroženih slojeva stanovništva, zaštite pune ravnopravnosti žena i muškaraca. Sve su to tačke čije je sprovođenje potrebno svim građanima Srbije, bez obzira na politička uverenja i stavove. Večeras sa nama su Borko Stefanović, Levica Srbije. Milan Stamatović, Zdrava Srbija. Boško Obradović, Dveri. Dragan Đilas. Naš domaćin Nebojša Zelenović, Zajedno za Srbiju. Vuk Jeremić, Narodna stranka. Zoran Lutovac, Demokratska stranka. Janko Veselinović, Pokret za preokret. Željko Veselinović, Ujedinjeni sindikati, Sloga. Pozivamo vas da dobro pročitate ovih 30 tačaka, da postavite pitanja liderima i da zajedno što bolje uredimo pravce delovanja Saveza. Ukoliko je neko već pročitao, može da postavi pitanje. Dobro večer svima. I da niste pitali, ja bih se izvinio za kašnjenje, je li to nešto što nije u redu. Ovo nam je prvi put, pa ako možete malo da nam progledate kroz prste, neće se više ponoviti, obećavam. Srbija kasni mnogo više od 15 minuta, mi ćemo se truditi da budemo potpuno tačni. A što se tiče žena, tu ste potpuno u pravu. Evo, ja vas pozivam da se uključite i vi u neku od našeg saveza, pa ćemo vam dati jedno mesto, bit ćemo zaista počasno da budete sa nama. Hvala vam. Evo ovako, 18. tačka spominje se odlučivanje građana, neposredno odlučivanje građana, pa mi interesuje da li je to uopšte moguće izvesti. Pitam gospodina Nebojšu Zelenovića iz stranke Zajedno za Srbiju. Hvala. Poštovani Šapčani i poštovani gosti, ja se izvinjavam zbog ovog kašnjenja. Jednostavno, videli ste kakve su prilike koje su nas dočekale danas kada smo došli u Šabac. Videli ste kako to izgleda kada želite da se slobodno skupite i kada želite da kažete nešto slobodno o najvažnijim društvenim temama. Ja sam ponosan na Šabac, ponosan sam na ovu punu salu večeras i ja verujem da mi danas počinjemo jednu dobru i ispravnu stvar. Na vaše pitanje mogu samo da odgovorim da, moguće je. Ja iskreno verujem, kao i svi partneri koje zajedno sa mnom ovde u Šapcu pokušavaju da naprave jedan grad po ugledu i uzoru na sve evropske vrednosti,
da je moguće da se građani osamostale, da je moguće da se građani osposobe i da je moguće da počnu samostalno da odlučuju o svom životu. Najvažnija tema o kojoj mi treba da pričamo je sloboda. Da li su građani danas slobodni? Da li su slobodni i osposobljeni da tu slobodu na pravi način iskoriste? Mi ne živimo u slobodnom društvu, ali mi u Šapcu verujemo i zato imamo dokaz, dakle, samo su slobodni građani nepobedivi. Jaki i sposobni građani koji po ovom jednom jedinstvenom modelu koji smo mi osmislili u Šapcu imaju pravo da odlučuju o svom novcu, imaju pravo da odlučuju o porezu na imovinu koju su platili u mesnim zajednicama u kojima žive. Prvo da predlože na šta će njihov novac da se potroši, a onda da svi zajedno na referendumu o tim predlozima na najdemokratskiji mogući način neposredno odluče. I to se desilo i onda je moguće da imate građane koji tako osposobljeni donose najbolje odluke za svoje društvo. Ja sam iskren u nameri da pružimo priliku najvećem broju sugrađana da se osposobe za jedan kvalitetan život, jer bez slobode nema bolje i nema bogatije i zdravije Srbije. Zato vas pozivam, i to je razlog koga je Zajedno za Srbiju u Savezu za Srbiju, ja vas pozivam da to što je danas svetla tačka u Srbiji, Šabac, Čajetina ili Paraćin, nije dovoljno. I zato smo mi Zajedno za Srbiju u Savezu za Srbiju. Jer je potrebno da se cela Srbija oslobodi od ovog zlog režima koji sada upravlja državom. Dajte da se zajedno oslobodimo, dajte da budemo kvalitetni, da budemo odgovorni, samosvesni i samopouzdani građani. Samopouzdanje svih nas, vera da možemo zajedno sa našim komšijama da menjamo društvo i stvarnost u kojoj živimo, će nas konačno osloboditi. Pozivam vas da se priključite tome i da zajedno menjamo Srbiju. Hvala puno. Da li da čujemo sledeće pitanje? Moje pitanje je za gospodina Đilasa. Čini mi se da se vi ako baš najviše možda zalažete za ovo okupljanje opozicije. Zanima me zašto, koji je vaš interes u tome i zašto ste se baš sada odlučili da se vratite u politiku? Još jednom dobroveče svima. Ovde sede ljudi sa kojima sam ja počastovan da budem zajedno ovde pred vama. Ljudi koji su prihvatili neke činjenice o kojima smo svi na neki način razmišljali i smo ih možda i naglas izgovorili. Znate, ovde sede ljudi, mi u Beogradu imamo ovog Gorana Vesića koji je simbol svega što ne valja. I svako od nas koji sedi ovde, ovi moji prijatelji, svi su oni mogli da budu Goran Vesić. Svi su mogli da uđu u SNS, svi su mogli da sarađuju, svi su mogli mnogo lepše i bolje da žive. I svi su oni iz nekih moralnih razloga odbili takvu ideju, a kamoli nešto više. Kad to pogledate, onda shvatite šta je danas Savez za Srbiju. Mi već 30 godina neko objašnjava da je Srbija podeljena na levicu, na desnicu, na građane, na patriote, na građane, nacionaliste, patriote, izdajnike i tako dalje. Ja zaista verujem u to da svi mi koji živimo u ovoj zemlji smo patriote ili volimo našu zemlju. To je najlepša zemlja. Ovde se vodi polemika za koga se navija u finalu svjetskog prvenstva. I moj odgovor na to najbolje dala moja ćerka Ana koja ima 7 godina. Ona me pitala, tata, ko igra večeras? Ja kažem, igraju Francuska i Hrvatska. A ja kad je taj fudbal, ja navijam kad igra Srbija. Kad igra Srbija, navijam za Srbiju, a za ove druge ne navijam, ja mogu da gledam. Ona ne gleda ništa, naravno, šta ona gleda, kakav fudbal. E tako smo se mi okupili ovde zato što smo za tu Srbiju. Kad smo se okupili, rekli smo ova vlast je nešto najcrnje što postoji. To najcrnje, to je jedno zlo, mislim da smo toga svi svesni. A pošto mi svi smo se ovde okupili, mi smo suprotni od toga. Znači, mi smo nešto što je belo, ali ajde, baš nismo možda skroz čisti, neka okir boja. Mi danas živimo u zemlji u kome takozvana premijerka Ana Brnabić kaže u tom savezu nisu oni za Srbiju, oni su protiv Srbije. To je najmonstruoznija izjava koju sam ja čuo. Svi mi koji smo u savezu, ali svi koji žive u ovoj zemlji, oni su za Srbiju.
I ovi jadni ljudi koji su nas sačekali ovde ispred, osim nekolicine koji su plaćeni, oni to što viču, oni veruju u to. Oni misle da je to zaista tako, da smo mi izdali Kosovo, ne znam, Šiptari, da smo lopovi i tako dalje. Oni veruju u to što ovaj glavni čovjek koji je bolestni, on koji pravi to da nekog pošalje, da ovde vređa, udara i tako dalje, on širi mržnju među nama. Mi pokazujemo ovde da bez obzira što ne mislimo svemu isto, ali verujte mi, o najvažnijim stvarima za ovu zemlju imamo zaista konsenzus. I tako smo se i okupili u Savezu za Srbiju. I ja sam srećan što smo tu priču počeli u Beogradu pre 8 meseci. Neki od ovih ljudi su bili zajedno sa mnom, neki smo se posle zajedno okupili. Došlo je vreme da to može da se desi i to je najveća snaga koja danas postoji. Ja moram da budem malo i konkretan i time ću završiti. Nismo se mi okupili samo da kritikujemo ovu vlast, nego damo neke konkretne predloge i rešenja. Mi kad pričamo o Srbiji, mi pričamo o razvoju poljoprivrede, razvoju energetike, pričamo o minimalnoj plati od 350 evra, pričamo o te strane kompanije koje investiraju, ako im to napišete da će toliku platu, jer u Mađarskoj je 700-800 evra. Mi pričamo o tome da u Srbiju nikad neće doći ovaj BMW koji je došao pravi automobile u Mađarskoj sa platom od 700-800-900 za radnike. Ne, mi treba da naši ljudi sastavljaju kablove za 200. Mi pričamo o nezavisnom pravosuđu, mi pričamo o deci koja će završiti što više škola da bi im bilo bolje. Mi na kraju pričamo o stvarima za koje su neki od nas imali mogućnosti da urade. Pričamo o PKB-u koga će neko da proda za neke sitne pare umesto još takvih 10 u Srbiji da napravi. Mi pričamo o nekom ekonomskom patriotizmu. Mi pričamo o tome da se promeni ili ukine ovaj sistem sudskih izvršitelja koji je nepravedan, koji ljudi izbacuju iz stanova. Mi pričamo o stvarima koje svi vide, a i onim stvarima za koje nas optužujemo jedan jasan i precizan stav. Jer zemlja koja ne poštuje svoj ustav ili jedan deo tog ustava, onda se ne poštuje ništa. Na svemu tome smo se mi našli zajedno. I to je bio razlog da se vratimo i ja u tu neku priču s koje sam izašao pre 3-4 godine, ali to je bilo mi lepše da budem predsednik Košarkaškog saveza, onda me ne bi ovi sačekivali ovako, bilo mnogo lepše. Ali mislim da svako ko živi u ovoj zemlji ima mogućnost da kaže nešto protiv ove vlasti, treba to i da uradi bez obzira na posledice koje ga očekuju. I ja kad vidim ovde vas na ovoj visokoj temperaturi, meni je zaista srce puno. I ja verujem da ovaj savez, ova ideja, zajedništvo, zaista ima šansu da pobedi. I verujem da mi zaista zajedno pobeđujemo. I hvala vam puno što ste danas došli. Da čujemo sledeće pitanje. Evo možem ja i bez mikrofona. Dolazim iz Koceljeva. Želim samo da vam postavim jedno pitanje. Da li ćete se boriti da ostane cela Srbija, a kasnije ćemo za sve ostalo? Evo ja nekako, ako se slažu kolege, ja bih da odgovorim na ovo pitanje. Savez za Srbiju je vrlo jasan. Mi smo se dogovorili oko naših programskih ciljeva. Jedan od bitnih programskih ciljeva je da otpis Srbije na sporazum koji bi omogućio Kosovu članstvo u Ujedinjenim nacijama i čime bi se Srbija trajno odrekla ne samo dela svoje teritorije i brige za jedan značajan broj svojih građana koji žive na teritoriji pokrajine, već se trajno odrekla svog identiteta, trajno se odrekla imovine, trajno se odrekla svetinja koje se tamo nalaze. Protiv tog sporazuma Saveza Srbiju će učiniti apsolutno što je u našoj moći da se tako nešto ne dogodi. Mislim da ovoga trenutka imamo možda čak i veći problem od toga, a u kontekstu Kosova i Metohije. Ono što se trenutno nalazi na stolu i ono što ovaj režim sprema da potpiše je davanje i dela teritorije Srbije koje nije na Kosovu i Metohiji. Znači, Preševska dolina ovoga trenutka se pregovara. Ne postoji ni jedna normalna zemlja, ne postoji ni jedna normalna vlast koja je spremna da pregovara o svojim granicama, pogotovo ne u okolnostima mira.
Ukoliko budemo problematizovali svoje granice, ukoliko dozvolimo da granica Srbije bude precrtana i Srbija stavi svoj potpis na jedan takav međunarodno pravno obavezujući sporazum, tada ste napravili presedan koji sutra posle može da otvori svako, na bilo kom drugom delu vaše teritorije. Tada ste otvorili apetit i aspiracije za bilo koga drugog da ugrozi i vašu teritorijalnu celovitost i bezbednost i vaš suverenitet kao nezavisne države. Ono što mi kažemo, mi ne kažemo samo nesporazum, mi kažemo kako bismo mi pregovarali iz ove situacije u kojoj smo se trenutno našli. Mi ne kažemo ne pregovorima i dijalogu sa kosovskim Albancima, ali ti pregovori bi morali da se vode na jedan drugačiji način. Ne bi smeli da pregovaramo o statusu, ne bi smeli da pregovaramo o otuđivanju teritorije, ne bi smeli da pregovaramo o članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama. Ima toliko mnogo stvari koje ovaj režim nije ni stavio na sto u tim pregovorima u Briselu. A to je, na primjer, pitanje državne i privatne imovine na Kosovu i Metohiji. Desetine milijardi evra, što privatne, što državne imovine, su u praktično imovinsko-pravnom sporu. Kada jednom završite pregovore, kada jednom pustite Kosovo u Ujedinjene nacije, nema više pregovora o tim stvarima. Ovaj režim nije pregovarao šta će biti garancija za zaštitu crkava i manastira Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji, među kojima se nalaze neke od naših najvećih svetinja kao narod. Ništa od toga nisu stavili na sto. Stavili su na sto kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama i tražili jednu stvar za uzvrat. Da im se dozvoli još 4 godine vlasti na ovakav način na koji sada vladaju. Još 4 godine primitivne diktature koja ima katastrofalne posledice na svim poljima. Savez za Srbiju u tome kaže odlučno ne, oko toga smo se ujedinili i ja verujem da ćemo uz vašu podršku sprečiti generacijski gubitak koji u ovom veku niko nije napravio. Hvala vam. Ja želim pre svega da pozdravim uvažene goste i da im poželim puno uspeha u budućem radu. A jedno pitanje za gospodina Lutovca, ako sam mogao na brzinu da pročitam ovih 30 tačaka, ne pominju se evrointegracije, a recimo znamo da je Demokratska stranka u biti u suštini za ulazak Srbije u Evropsku uniju i te tokove. Pa eto, čisto da prokomentarišete to. Hvala. Hvala na pitanju. Pa Evropska unija se pominje u svakoj tački našeg programa, u svih 30 tačaka. Jer Evropska unija nije nikakva zgrada, administracija, nije geografski pojam. Evropska unija su vrednosti, institucije, Evropska unija su način ponašanja i življenja. Nijedna od 30 tačaka ne dovodi u pitanje Evropsku uniju. Ali s druge strane, mi smo se ovde okupili kao ljudi koji imamo različite programe, kao stranke koje imamo različite programe. Neki od nas su za Evropsku uniju, mi od toga ne odustajemo, neki nisu. Ono što nas je okupilo, to su neki zajednički ciljevi. Svi ti ciljevi su univerzalni ciljevi. Svi ti ciljevi su i sve te vrednosti važe u svim normalnim, razvijenim, demokratskim zemljama, bilo da su one u Evropskoj uniji ili da su van Evropske unije. Ako mi ostvarimo te ciljeve, mi ćemo imati uređenu, normalnu, demokratsku Srbiju, gde neće biti potrebno da se udružujemo u savez, nego će svako sa svojim programom da ide pred vas, a vi ćete da izaberete koga hoćete i šta hoćete. Ja sam ubeđen da kada ostvarimo te ciljeve, da ćemo biti mnogo bliže Evropskoj uniji. Ono što je takođe veoma bitno reći, jeste da Evropska unija nije retorika. Kažu nam, vi ste, vama je Vučić uzeo politiku. Ne, on je uzeo retoriku, a ponaša se antievropski, anticivilizacijski. Mi smo oni koji to rade na delu. To je suština, to je razlika. U tome se mi razlikujemo. Nije bitno retorički biti za jednu stvar, a raditi nešto suprotno. Upravo se to dešava sada u Srbiji. Glavna stvar je u tome da mi zaštitimo ove vrednosti oko kojih smo se okupili,
i mi ćemo stati za njih i te vrednosti niko ne dovodi u pitanje, bilo da su ljudi koji se zalažu za Evropsku uniju ili oni koji nisu za Evropsku uniju. Suština je da se mi slažemo oko toga da želimo normalnu demokratsku Srbiju, gde ćemo moći najnormalnije da razgovaramo i polemišemo. Ako bilo ko nađe jednu tačku koja je sporna, nađite mi. Ćirilica, zaštita Ćirilice, nije evropska. Pa evo vam Bugarska. Bugarska je ušla u Evropsku uniju i bugarska Ćirilica je postala pismo Evropske unije. Mi smo zemlja sa dva pisma, Ćirilicom i Latinicom. Mi želimo da zaštitimo Ćirilicu od prekomerne upotrebe Latinice. Ne da je suprotstavljamo Latinici, ne, nego da zaštitimo potiskivanje Ćirilice. I mi ćemo zaštititi oba pisma, srpska pisma i Latinicu i Ćirilicu. Dakle, ne postoje nikakva protivurečnost između ovih tačaka i opredeljenja Demokratske stranke za Evropsku uniju. Hvala vam. Da li ima još pitanja? Dobro veče. Ja bih vas pozdravio ovako sve. Imam pitanje za gospodina Stamatovića. Samo mikrofon. Za gospodina Stamatovića je pitanje. Vi ste se zalagali za decentralizaciju svih nivoa političkog i društvenog života u Srbiji. Kako je to podržano u Savezu? Da, prvo da vas pozdravim, dobro večer Šapčani i građani okoline. Ja kao predsjednik sa dugogodišnjim iskustvom ovde u Savezu ću zastupati ono što najbolje znam da radim, zato što svi članovi Saveza će sigurno raditi ono što najbolje znaju. Kada se postavlja pitanje decentralizacije i priča se o tome unazad možda i 20 godina i više, mi smo jasno u svom programu napravili kako da dođemo do suštinske decentralizacije, političke decentralizacije, društvene decentralizacije i naravno ono što je najvažnije, do fiskalne decentralizacije. Ako nemate te mogućnosti i aparate da jednostavno to ispoštujete, vi nećete ni imati uspeha u vođenju jedne lokalne samouprave, kao što je evo u ovom slučaju naša mala lokalna samouprava, opština Čajetina. I kada nas pitaju kako vi to uspete da uradite, koristite one unutrašnje rezerve, resurse koje ima svaka lokalna samouprava, a ovde smo pokazali i vi u Šapcu i u Paraćinu da ne morate da budete deo vladajuće koalicije, a da možete da napravite najbolje rezultate na lokalu i da budete najuspešnija lokalna samouprava. Kada me pitaju zašto vi ne pređete tamo, zašto niste deo vladajuće koalicije, ja im uvek odgovorim, pa zato što postignemo mnogo bolje rezultate ako nismo deo ove štetočinske vlasti, poslušnika, podanika, koji moraju da slušaju velikog vođu, moraju da ispoštuju ono što im oni narede bez pogovora, a mi ne moramo. Nas je narod birao, mi polažemo račune narodu, ne polažemo političkoj partiji, ne polažemo velikom vođi kao što je u ovom slučaju danas u Srbiji. Ako se izborimo za tu suštinsku decentralizaciju i za fiskalnu decentralizaciju, što nije teško, veoma je lako. Imamo primere, znači, u ovim zemljama Evropske unije gde je to prosto jednostavno rešeno sistemskim rešenjima. Ako imate sistem, nema ucene. Ako nemate sistem, ima ucene zato što morate da poznajete ili pripadate vladajućoj garnituri i da kolone automobila iz unutrašnjosti ponedeljkom odlaze za Beograd i opsedaju ministarstva ili ministre moleći da im vrate ono što je njihovo. Kada postoji sistem, oni moraju
da vrate ono što nam pripada. Ja ne moram da budem deo vladajuće koalicije, zato što ću znati ono što smo na lokalu zaradili, da ćemo to moći i da rasporedimo onako kako mi najbolje znamo i da uložimo u infrastrukturu i da taj novac rasporedimo ravnomjerno na lokalu. Ako je taj novac centralizovan, ne u republičkom budžetu, ranije je bilo slučajeva malo da se zloupotrebljava, ali je novac bio u trezoru ili u republičkom budžetu. Danas novac iz Srbije jeste u stranačkom budžetu i kod jednog čovjeka. I on prosto diktira, ucenjuje, ako ga slušate, vi ćete dobiti neki novac i onda morate da pređete tamo. I ja razumijem možda po neke lokalne samouprave koje moraju, nemaju druge načine ili nemaju mogućnosti ni razvijen ambijent da raspoređuju taj novac ili da dobijaju novac, već moraju da odu u Srpsku naprednu stranku ili da se prekomponuju, kako je to popularno bilo, da kaže morate da upodobi se vlast republičkom nivou, pa šta će onda, postavljamo pitanje, lokalni izbori. Onda ne trebaju lokalni izbori, dajte jednom čoveku, Vučiću, da on donosi odluke o cijeloj Srbiji i da se pita za sve i da uništimo taj sistem koji postoji. U normalnim razvijenim državama sa visokim stepenom demokratije vi imate taj sistem, jednostavno taj novac od PDV-a možete da vratite u određenom procentu kao što je to i kod ostalih država u okruženju koje su otišle daleko ispred nas i svi u tom slučaju se zalažemo i mi kao lokalna samouprava, a naravno i država da se ta sredstva u što većem broju skupe i da imamo svi koristi od toga. Mi smo kao jedna mala lokalna samouprava, verovatno svi znate, opština Čajetina, uspeli na tom primjeru da pokažemo da vredi se boriti i da napravite, iako niste deo vladajuće koalicije, kad nas pitaju znači, kako ste uspeli, samo se nismo učlanili u SNS i za garantovanje uspeha. Eto, hvala. Izvolite. Ja sam Mića Kojić iz sela Lipolista. Hoću da vas pozdravim sve, većinom vas sve i znam i bili smo na milion skupova i na milion protesta i borbe kad se borila Demokratska stranka i ostali. Hoću sam da vam kažem da budete jedinstveni, da vas je što više i da se borite, a sad ću vam ja neke podatke reći i ukazati na neke stvari. Recimo, Srbija kao nacija po starosti je u Evropi dal prezadnja ili zadnja 45 godina. To je kad se uzme i gradovi. Kada se uzme selo, to prelazi 55%. Jer ja živim na selu, 40 godina putujem na posao. To je na selu katastrofa. Ali ima jedan veliki problem. Gdje vi njega ne možete nikad rešiti. I na kraju ćemo ostati mi zadnji Mohikanci ako se ne izborite za neku televiziju ili za nešto. Jer ovaj ispra mozak svima. Ja, ja recimo imam 40 godina radnog staža bez dana bolovanja, nisam propastio domaćinstvo, putujem iz tog Lipolista lepog i zlatnog, imam šestoru unučadi i svud se ponosim i hoću da ih istaknem. Naravno i deca su mi obrazovana i nisam dao da idu napred. Ima još jedan veliki problem. Da li svi to znate da u 45, ne smijem da kažu preko 50.000 godišnje naše avangarde, naših najškolovanijih ljudi fakultetski moraju da traže hleba u inostranstvu. Taj se nikad ne vraća. Mi sve više gubimo tu avangardu naprednu, sve više gubimo ljude i verujte da mi bez studenata ne možemo mnogo da uradimo. Pamtim i 2000-tu iza preobraženja, kad sam sedio s nekim profesorima, kad je bilo zabranjeno ići. Pamtim i sve demonstracije, svi smo mi pošli zbog studenata. Mi iz Lipolista smo organizovali, odneli i zadržali ih i prošao sam ispred one vrpce i policije gore na samostalni sindikat. Tad je bio i onaj iz Amerike što je bio, kako se preziva, nije ni bitno.
I vidio sam kako ste nas dočekali, nas starije ljude, i za njih bi dao i život i sve. Znači, prvenstveno morate, ono što mi pričamo, što svi mi znamo i došli smo ovdje, garantujemo ovdje, sad kad bude neki prosjek inteligencije, da je to iznad prosjeka. Ali mi imamo mnogo stanovništva koje je, da ne kažem ja, neinteligentno, ali gradi svoj posao, nikad nije ošao u Beograd, jedino koji je bolestan i tam vam, jedan kad otvorim kutiju i dođem da je polupan sikirom, samo Vučić, pa iskače iz frizidera, pa iz zamrzivača, i svake, i iz tegli, kaže, vidi da je počeo da iskače. I što ćeš ti tom starom svijetu, kad nemaj samo trubi, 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 ja ne znam ništa drugo, on sam misli da je to tako. I svi misli tako. Ko je vaš glas tu video? Ja vam kažem, ja iz iskustva, to Đilas ne potvrdi. Kako je pala demokratska stranka i Boris Tadić izgubio? Na belim listićima. A koliko je bilo? 49,80 mjesto za 0,2 da prednju 70. A što je pao? Što je bilo demokratije. Što je Vesna Pešić izašla i kaže, ne slažemo se Borisu Tadiću, da ideš na izbore, ko te tera da ideš, izgubit ćeš kao i Slobodan Milošević. Ovo noće, oće, ko će ono, i šta je se desilo? Može, može, evo, izvinjam se, opominjem ovaj konferencije da skratim. Ajde da vas pozdravim i nek ste mi živi i zdravi i da se što više umnožimo. Prijatno. Evo, ako možemo posle ovog govora da čujemo neko pitanje, ako ima neko. Dobro večer, prvo da vas pozdravim sve, hvala vam što ste došli u naš lepi Šabac. Ja sam Ivan Tufekđić i ja imam konkretno pitanje za gospodina Janka Veselinovića. Ako se dobro sjećam, 2015. vi ste organizovali sastanak opozicionih stranaka na, po pitanju poštenih izbora. E sad, pitanje je kakav je stav Saveza za Srbiju na tom planu i u toj temi. Hvala vam. Dobro večer, dragi Šapčanke, drage Šapčanke i Šapčani. Ja moram, pre nego što odgovorim na pitanje, da podelim sa vama jednu emociju. Dragan je nešto pomenuo. Bilo je neprijatno kada smo ulazili ovdje u salu, kada su nas sačekali neki ljudi vređajući nas na najgori mogući način i upućujući nam poruke za koje sam siguran da mnogi nismo zaslužili. Ja sam večeras, slučajno je sa mnom došao sin, hteo je da popije sok sa svojim drugovima iz Šapca, doživio je ono što nisam želeo da doživi, ali nisam ja ljut na te ljude što su nas večeras dočekali na taj način i bukvalno umalo što nas nisu linčovali, zato što se mi ovdje večeras borimo i za njih. Borimo se i za njihovu decu da ne moraju da idu trbukom za hlebom u beli svet, da ostanu ovdje u Mačvi ili u nekom drugom kraju lepe Srbije, jer nam je Bog dao i sunce i nebo i zemlju. Ali imamo nakaradnu i katastrofalnu štetočinsku vlast. Hvala vam na pitanju koje ste postavili vezano za poštene izbore. Većina ljudi koji ovdje večeras sedi, sa kojima sedim večeras zajedno, bili su i te 2015. godine za zajedničkim stolom, bili oni malo više levo ili malo više desno i prvi puta smo tada seli da razgovaramo o uslovima za poštene izbore, jer smo shvatili da Aleksandar Vučić ne želi da preda vlast, da želi da kupuje glasove, da ucenjuje građane i da na taj način vlada. Dragi prijatelji, bez poštenih uslova za izbore, bez fair utakmice, nema demokratskog društva, nema pravne države. Onaj ko krade glasove, taj krade novac od penzionera, taj gura džep u ruku u džep, taj gura ruku u džep prosvetnim radnicima, zdravstvenim radnicima, ljudima koji jedva sastavljaju kraj sa krajem.
taj koji krade na izborima nema nikakav problem da korumpira pravosuđe, da korumpira vrh policije, jer seme krađe sa izbora se brzo širi i proširilo se Srbijom. Drago mi je što je tema poštenih izbora, na kraju što je gospodin malo prije pomenuo, mogućnost da se dođe do javnog servisa, da opozicioni predstavnici kažu svoj stav, da je to osnov demokratije i pravne države. Jedna od prvih i osnovnih tačaka Saveza za Srbiju jeste borba za poštene izbore, jeste zahtev da se zaustavi pritisak na birače za koga će glasati, jeste da se zaustavi kupovina glasova i to za naš, odnosno za vaš novac, da se zaustavi nadgledanje građana za koga glasaju kroz obavezno slikanje glasačkih listića, kroz obavezno izveštavanje za koga ste glasali, jer ćete sutra, ukoliko niste glasali za pravu stranku, a zna se koja je to prava stranka i jedina, ostati bez posla vi ili vaši članovi porodice. I zbog toga ćemo insistirati na tome da sledeći izbori, ma koji oni bili i kada bili, budu pošteni i da opozicija može da kontroliše i biračke spiskove, ali i rezultate izbora i da nema prekrajanja izborne volje građana. Oko medija još samo dve rečenice. Augusto Pinoče, sigurno ste čuli za njega, jedan od najvećih diktatora u svetu, o njemu se uči u knjigama kakvu je diktaturu imao i uspostavio u Čile. On je opoziciji na zadnjem referendumu koji su imali, a gde je pitanje bilo da li želite da Pinoče doživotno vlada, pojednostavljeno, ili ste protiv toga, omogućio opoziciji da 15 minuta na udarnom terminu na televiziji kaže svoj stav. Od pola sata emisije dnevno, 15 minuta je imala opozicija. Ja sam siguran, vi nam treba da pomognete, treba nam vaša pomoć, da će Savez za Srbiju uspeti da se izbori za 5 minuta dnevno na nacionalnoj televiziji u Srbiji i da građani Srbije nisu ništa manje slobodni i ništa manje ne žele da se bore za slobodu od građana Čilea. Ja vam se zahvaljujem. Dobro večer ovako svima, našim dragim gostima, našim Šapčanima. Ja se zovem Predrag Sedanović, pošto ovdje moj predstavnika sindikata, gospodina Željka Veselinovića, postavimo jedno pitanje. Naime, svjedoci smo da nam Vučić stalno obećava svima nova radna mesta, povećan broj radnih mesta, a radi se za sve niže pare i u sve poniženijih uslovima. Godinama su ljudi u takvoj situaciji ogorčeni su na ta lažna obećanja. Deca nam odlaze i mi ostajemo takvi kakvi jesmo. Da li može nešto drugačije da se radi? Hvala vam. Dobro večer, dragi prijatelji. Hvala puno na pitanju. Ja moram da kažem da danas u Srbiji, pored ovih velikih tema koje nam se nameću i koje jesu suštinski važne uopšte za državu, mi imamo jednu, možda veoma važnu, ako ne i najvažniju temu, a to je gola egzistencija svih građana i pre svega radnika Srbije. Ja mogu da se složim sa tom nekom konstatacijom da predsednik države ide po Srbiji i po raznim mestima otvara neke nove fabrike, ali pitanje je kakve su to fabrike i pod kakvim uslovima radnici danas tamo rade. Svi znamo da država Srbija danas bez ikakvih kriterijuma takozvanim stranim investitorima, to nisu nikakvi investitori, to su lešinari koji crpe sve resurse ove države, daje im šakom i kapom po 20, 30, 50 hiljada evra po otvorenom radnom mestu. Za uzvrat, ti isti investitori otvaraju neka radna mesta gde ljudi rade za 25, 26 hiljada dinara i pritom su pod stalnim mobingom, pritiskom, pretnjama, ucenom, vređanjem, seksualnim uznemiravanjem
I to je nešto što je postala danas svakodnevnica u Srbiji. Nažalost, mi imamo preko 300.000 ljudi koji danas rade u firmama koje mi zovemo, nažalost, pelenaške, jer u nekim od njih radnici su prinuđeni da za 25.000 dinara nose pelene. I to je ono što je najstrašnije. To je ono što pored tih malih zarada koje mi danas u Srbiji imamo, radnici su izloženi strašnim poniženjima. Poniženjima kakve, ja mislim, niko nikada nije doživeo. Ja sam imao prilike da razgovaram sa mnogim mojim kolegama širom Evrope. Nikada, nigde se nije desila situacija da radnici moraju da nose pelene osim u Srbiji. Zašto radnici Jure, Geoksa i nekih drugih firmi ne nose u svojim zemljama pelene, nego nose u Srbiji? Zato što im je to ova vlast omogućila i dozvolila. Mi danas imamo jedan potpuno nakaradni zakon o radu. Zakon o radu koji je suprotan konvencijama Međunarodne organizacije rada. Suprotan je Evropskoj socijalnoj povelji, suprotan je Evropskom radnom zakonodavstvu. Suprotan je čak i Ustavu Srbije. Zato što po Ustavu Srbije vi danas morate imati pravo na sigurnost radnog mesta, na lečenje, na bolovanje, na godišnji odmor. Ovaj zakon o radu je diskriminatorski i preko 300.000 ljudi danas u Srbiji radi za minimalac preko raznoraznih leasing kuća, leasing agencija, gde nemaju nikakva prava, gde nemaju pravo na slobodne dane, na godišnji odmor, na bolovanje, na lečenje, na sve ono što je potrebno jednom normalnom čoveku. Mi hoćemo da donesemo jedan novi zakon o radu koji će biti usklađen sa svim međunarodnim normama i standardima. Ali moramo voditi računa o jednoj stvari, a to je da nam ova vlast ovako, da kažem, na mala vrata, pod plaštom nekih velikih tema, Kosova i nekih drugih stvari, pokušava da uvede još jedan zakon o radu, vrlo malo ljudi zna o tome. A taj zakon pokušavaju da uvedu na nagovor ili molbu njihovih prijatelja, kako kažu, odnosno kineskih kompanija koje je danas sve više i više u Srbiji. Na nagovor njih hoće da uvedu jedan zakon koji će biti više približan azijatskom kapitalizmu nego evropskim radnim standardima, u kojima neće biti više sigurnih radnih mesta, u kojima ni jedan radnik u Srbiji neće biti zaposlen za stalno, u kojima će prekovremeni rad biti da omogućen koliko to vlasniku treba, u kojima će poslodavci ili krupni kapitalisti moći pored fabrike da grade barake gde će ljudi morati da spavaju ili odmaraju i da budu 24 sata dnevno dostupni svim tim, da kažem, stranim investitorima, kako ih ono zovu. I to je strašno. To je ono što moramo po svaku cenu da sprečimo ukoliko želimo da živimo u jednoj normalnoj državi. Ukoliko ne želimo da i mi i naša deca sutra budu robovi. A nažalost, naša deca imaju dva izbora u ovakvom sistemu. Ili da beže preko, da negde peru sudove ili rade bilo šta, ili da budu robovi u sopstvenoj zemlji, da za 200 evra mesečno moraju da ćute, da savijaju glavu, da trpe raznorazne ološe koji ih maltretiraju, a tu su zaposleni isključivo po stranačkoj liniji. Jer više nema mesta u javnom sektoru, pa im sad dajemo šefovska mesta i u privatnom sektoru. Zato, dragi prijatelji, moramo da shvatimo, zato smo se mi kao sindikat uključili u sva dešavanja. Sindikat ne može biti apolitičan. Ne možeš dozvoliti da ljudi koji nikada u životu ništa nisu radili donose zakone umesto ljudi koji rade 40 godina. Ne možemo dozvoliti da nas ponižavaju neradnici, ljudi koji nikada nisu videli kako izgleda fabrika, kako izgleda strug, kako izgleda ključ. I oni danas govore o tome kako ljudi treba da rade, kako smo mi lenji, kako mi ne znamo da radimo i kako treba da nas uči čovek koji u 50. godini priča o ocenama fakulteta, kako treba raditi po 15, 16 ili 18 sati dnevno. Zato, dragi prijatelji, mi kao sindikat hoćemo da govorimo ljudima, hoćemo da govorimo radnicima Srbije da moraju da uzmu sudbinu u svoje ruke, da niko ne sme da ih ucenjuje radnim mestom za koga treba da glasaju, da ih niko ne ucenjuje radnim mestom da moraju da idu na raznorazne mitinge, da mašu zastavima i da viču, nego da rade svoj posao, da od svog posla pristojno žive i da mogu od toga da hrane i školu i decu. I na kraju reći ću nešto, zato što živimo u jednoj državi koja više liči na jednu zemlju 1933. godine i time bi završio svoj govor. Smrt fašizmu. Pitanje za gospodina Obradovića i gospodina Borka Stefanovića. Kako tako suprotstavljene stranke mogu da sede za istim stolom?
Kako mogu? Znate kako kaže naš narod? Kada je velika zima, jagnje i vuk u istom senu spavaju. E sad, ovaj drugi deo neću, ali hoću da kažem, 6 godina i više, evo u 7. godinu smo ušli. U Srbiji na mere ko je za koju ideologiju, ko je za koji program, šta ko konkretno hoće da uradi, ko je levica, ko je desnica, ko je republikanac, ko je monarhista, ko je građanski centar, ko je ovo, ko je ono. A mi smo svi u stvari opoziciji jednom bezumlju, jednom uništenju ove države. Mi smo napravili zajednički program oko koga smo se svi okupili. Svi ovi ljudi, časni ljudi koji ovde sede, koji nikad nisu hteli da prodaju svoj obraz, su stali iza tog programa. I taj program povezuje i Levicu Srbije, i Dveri, i Dragana Đilasa, i Narodnu stranku, i Demokratsku stranku, i Pokret za preokret, sada ne kažem sve do kraja. Ali suština je u tome što mi znamo šta hoćemo da uradimo. Hoćemo da napravimo državu Srbiju koja će biti prelazna vlada stručnjaka, koja će omogućiti godinu dana osnovnih promjena da imamo slobodne, fer izbore, na koje ćemo kandidovati naše razloge, razlike i naše programe i na koje će bolji da pobedi. Mi sada ne živimo u državi, mi živimo u privatnom vlasništvu jednog čoveka. Mi ne možemo da pričamo o levici i desnici usred poplava u Obrenovcu. Ne možemo da pričamo o levici i desnici ako nam udari grad po njivama. Zato i ja, i lično, i kad sam išao da se borim protiv tih poplava, i ako ne volim o tome da pričam, kad sam išao u rat, nikad nisam gledao ko je demokrata, ko je naprednjak i ko je šta. Svi smo bili jedino Srbija. Zato je Savez za Srbiju postoji. I zato hoću svima da odgovorim. Ako pročitate naših 30 tačaka, u njima ćete naći sve ono što pokazuje da ovo nije ideološki usmereno ni u levo, ni u desno, ni u centar. Ovaj program je usmeren u pravcu dobrobiti Srbije. Nema naših razlika, nema naših svađa, nema naših sujeta dok ovi ne odu u istoriju. A taj dan se sve više približava. I završit ću se time. Pošto se u blizini nalazi herojska planina Cer, i znam da tu nikome neće biti sporno, bez obzira što u nekim istorijskim momentima negujemo drugačije istorijske uzore, mislim na ove ljude ovde koje sede. Ali oko Prvog svetskog rata nemamo nikada nikakvog spora. I na Ceru se znalo, i ja baš zato danas to u Šapcu kažem, verovatno ćemo to reći u Loznici, kada znalo se koja je bila komanda, ne komanduje vam ni generalštab, ni Stepa Stepanović, danas komanduje Srbija. E zato smo mi danas u Šapcu i iz Šapca kreće ta promena. Kako je i red. Hvala. Draga braćo i sestre, poštovani hrabri i slobodoljubivi građani Šapca, pomaže Bog svima. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama. I prva asocijacija na stanje u Srbiji mi je da je otprilike u Srbiji danas neizdrživo kao ovde u Šabačkom pozorištu na ovoj tribini. E sad vi zamislite kad biste ovde morali da ostanete još nekoliko sati da ne možete da izađete. E tako je u Srbiji ako ostane Aleksandar Vučić na vlasti još nekoliko sati, dana ili nedelja ili ne daj Bože meseci i godine. Neizdrživo! Mi smo ovde svi veoma ozbiljni i zabrinuti ljudi koji smo stavili sa strane naše ideološke i političke razlike. Mi nismo došli ovde vas da lažemo da među nama nema razlika. Među nama i tekako ima razlika, ideoloških i političkih. Ali to danas nije tema. U Srbiji danas nema normalnih i slobodnih medija, u Srbiji danas nema normalnih i slobodnih izbora, u Srbiji danas nema normalne i slobodne parlamentarne debate u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ovde ništa više nije normalno i slobodno. I mi nemamo taj luksuz da se bavimo našim ideološkim i političkim razlikama. One ostaju. Niko se ovde neće odreći svog programa i svojih uverenja. Mi smo samo to stavili sa strane i rekli oko čega se okupljamo, oko 30 tačaka naše programske platforme, i oko potrebe da se smeni ovaj katastrofalni režim, oko želje da uvedemo red u ovoj državi kroz jednu prelaznu vladu stručnjaka i da onda napravimo ono što je zapravo naš krajnji pravi cilj. Prve slobodne izbore posle pada sa vlasti Aleksandra Vučića,
na kojima će svako moći da se pojavi sa svojim programom slobodno i na kojima će svi građani Srbije moći da glasaju slobodno, bez pritisaka, bez ucena, bez pretnji kojima su danas izloženi od strane ovoga režima. I tu, poštovani prijatelji, ja želim samo to da vam poručim za kraj. Srpska politička scena više nije ista. Do sada smo bili rascepkani u 10 do 20 opozicionih grupacija. Do sada je režim mogao da manipuliše sa nama. Do sada je 20% opozicionih glasova ostajalo ispod cenzusa i prilivalo se Vučiću. Shvatili smo da ne treba da igramo njegovu igru i da ne treba da učestvujemo u njegovom reality showu u koji je pretvorio Srbiju. Ujedinili smo snage i sada imate jasan izbor. Sa jedne strane ujedinjenu vlast, korumpiranu, bahatu, kriminalnu i lopovsku, i sa druge strane ujedinjenu opoziciju koja vas ne laže i otvoreno kaže: ovo je naših 30 tačaka, to smo svi spremni da potpišemo i za toga stojimo, napravit ćemo red u državi, mi nećemo biti u vladi nakon pada Aleksandra Vučića, neki stručni i ozbiljni ljudi uvešće red u Srbiji, doneće sistemske zakone, oslobodit će medije, omogućit će slobodne izbore, a onda ćemo mi izaći i predstaviti naše programe slobodno, a vi glasati slobodno. E to je naša vizija slobodne Srbije koja danas kreće iz Šapca, nimalo slučajno, jer je ovo danas taj grad koji je slobodan od ove vrste bahate naprednjačke kriminalne vlasti koja vlada. I dozvolite mi, poštovani prijatelji, a siguran sam i da se moje kolege mi neće zameriti na tome, da ovde pred vama prozovem, da tako kažem, dva simpatična mladića koja su došla čak iz Zrenjanina da danas ovde budu sa nama, a vi ih svi sigurno znate ako pratite slobodne prostore na internetu. Radi se o momcima iz pokreta Ujedinjenih fantoma koji su došli da na svoj karakterističan način podrže ovo naše današnje okupljanje. Ja im se na tome zahvaljujem i pozivam ih da slobodno izađu ovde, da ih ljudi vide. A vama svima zaista od srca veliko hvala što ste danas ovde došli, jer bez vas ovo naše sabiranje u Savez za Srbiju ne bi imalo smisla. Vi nam dajete snagu i nadu da nastavimo ovim putem. Hvala vam svima. Evo, ja ću krenem od možda ovih par pitanja koje su vezane za Kosovo i koje su vezane za izbjeglice, za primanje eventualnih migranata, pošto mislim da je to donekle vezano. Jedan od razloga zbog kojeg neki državnici u Evropi imaju povećan stepen tolerancije, tako da kažem, prema Aleksandru Vučiću, je taj što svi znaju da nije pitanje da li će ponovo doći do novog talasa izbjeglica kao 2015. godine, nego je samo pitanje kada će doći do tog novog talasa izbjeglica. I pošto oni više nikada ne smeju da stignu u Evropu, pošto 2015. godine je Evropa maltene eksplodirala zbog tih milion i pol ljudi koji su tamo stigli, oni moraju da budu negde zaustavljeni. A evo imamo geografa, ako pogledate mapu, ako milion njih krene iz Turske i ne sme da stigne do Evrope, gde oni mogu da budu smešteni? Mogu da budu smešteni samo ovde kod nas. Ili i u Bosni, Makedoniji, uglavnom na Zapadnom Balkanu. Dakle, ako neku teritoriju predviđate da bude kamp, a to neki evropski državnici ovoga trenutka tako se gledavaju Srbiju, onda vam u tom kampu ne treba demokratija. Onda vam je u tom kampu potreban upravnik, poželjno psihopata. Prema tome, mnogo tih bokseva overava ovaj naš trenutni diktator i zbog toga prema njemu imaju tu vrstu tolerancije koja nije nešto što bi se očekivalo od ljudi koji vode zemlje u kojima su evropske vrednosti i stvarnost. Mi moramo da se izborimo za to da ponovo sa Evropom na dostojanstveni i ravnopravan način razgovaramo i da se u razgovorima sa njima
založimo za našu evropsku budućnost na jedan kvalitetno drugačiji način nego što se to zalaže ova trenutna vlast. A to ne vodi preko potpisivanja, koje je zapravo akt veleizdaje, a to je potpisivanje sporazuma koje bi trajno otuđilo Kosovo od Srbije i pustilo Kosovo u Ujedinjene nacije. Zbog toga akcija jedan potpis menja sve. Ja se nadam da jedna velika većina ljudi ovde u Šabačkom pozorištu ne podržava članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, a pogotovo ne imajući u vidu da jedino što se Srbiji nudi za uzvrat da se odrekne Kosova je još 4 godine Aleksandra Vučića na našoj grbači na način na koji je vladao do sada. Savez za Srbiju tome kaže ne, hvala. Dragi prijatelji, ja ću biti veoma kratak. Ja vas molim da kada odete kući, ne zaboravite da sa sobom ponesete ovaj program u 30 tačaka koji vam je podijeljen na ulazu i dobit ćete odgovore na većinu pitanja koje ste večeras postavili na kojima nismo stigli da pričamo. I o zaštiti bankarskih klijenata, i o Republici Srpskoj, i o Kosovu i Metohiji. I vidjet ćete zapravo, a to će mnoge iznenaditi kada budu pročitali ovaj program u 30 tačaka, o koliko tema smo se mi zapravo sve složili. Mi imamo velike ideološke političke razlike, ali smo se o velikom broju tema i te kako složili, one se nalaze u ovom programu i to je dokaz da sve može kad se Srbi slože. Hvala svima. Pa reći ću samo par reči u vezi sa ovim pitanjem o odnosu banaka i građana. Znači, već je o tome i govoreno. Potrebno je da napravimo sistem. Mi smo država u kojoj je najveći jaz između bogatih i siromašnih. A najveći jaz između bogatih i siromašnih zato što se samo brine o takozvanim pampers investitorima. Dakle, mi moramo kao savez, svi zajedno, bez obzira koje smo programsko-ideološke orijentacije, da brinemo o ljudima, o radnicima, o siromašnima. Za nas borba protiv siromaštva nije čin milosrđa, nego čin pravde. Mi moramo da napravimo pravedan sistem. Narod boli to što je siromašan, ali ga još više boli to što nema pravde. E taj savez, ovaj savez koji je pred vama, upravo će da se bori za to, jer borba za pravdu nema ideološku podlogu. Hvala. Ne mogu da se ne nadovežem vezano za zaštitu korisnika bankarskih usluga, jer Pokret za preokret se tim pitanjem bavio svih godina postojanja, a znam da su tu i političke partije koje su podnosile takođe zakone za zaštitu korisnika financijskih usluga. I Dveri i Demokratska stranka, i to je jedna od 30 tačaka broj 11 u kojoj tražimo sistemsko rešavanje i donošenje zakona kojim će se zaštititi bankarski klijenti, a ne banke. Gospođa koja je sada na čelu Narodne banke štiti bankarske monopole za svoje podređene, kupuje držače za noge, a vi ako platite taksu od 30 dinara za gradsku administrativnu taksu, platit ćete 140 dinara trošak banke. Znači, za 30 dinara što dajete gradu, platit ćete još 3 ili 4 puta toliko nekom bankarskom službeniku. Od pre neki dan stupa na snagu odredba po kojoj ćemo svi morati plaćati i za izvod o stanju na tekućem računu. Ja bih samo kratko kolegi geografu na ono što je ispričao o firmi u Koceljevi i o tome ko štiti te ljude. Ja znam da smo mi ovde probali da formiramo sindikat, mislim da u toj firmi je isto tako i u Prođetiju, ne znam da su Vladimirci ili gde već tačno, ne sećam se, naravno da su rekli tim ljudima koji su krenuli, ukoliko to budete krenuli dobit ćete otkaz i naravno upravo se te stvari dešavaju. Radnika danas u Srbiji nema ko da štiti. Inspekcija rada je obična, korumpirana, produžena ruka Ministarstva rada, odnosno Vlade Srbije.
Inspekcija rada koja bi po svom zadatku trebala da štiti radnike, ona štiti poslodavce. Dovoljan dokaz za to je kada je krenula hajka oko Jure, kada su ljudi dobijali otkaze, nosili pelene, inspekcija rada je dobila 3 automobila donacije od Jure i tamo se ništa nije desilo. Jedan primer od pre nekih meseca ili 2 dana, u turskom Kajzenu u Smederevu, gde žene šiju pod katastrofalnim uslovima za 200 evra mesečno, kada su se ljudi pobunili, kada je 300 žena ima samo jedan toalet na korišćenje, kada su ih vređali, mobingovali, kada su muškarci morali da obeduju pored WC-a i tako dalje, inspekcija za rad izašla i našla jednu nepravilnost, a znate koju? Radnik na održavanju WC-a i čišćenju nije adekvatno obučen za taj posao. E, to je poenta inspekcije rada, kako ona funkcioniše. I zato mora biti rasformirana, zato mora biti socijalni dijalog uveden u red i zato vaša supruga mora biti zaposlena po zakonu, a ne da umesto nje budu zapošljavani partijski kadrovi, nesposobni, nestručni, samo zato što dođu ovde i viču galame, dobiju posao. E, to je suština, jedna od suština i tačaka Saveza, rasformiranje i demontiranje kompletnog socijalnog dijaloga u Srbiji i svih inspekcija koje u stvari služe državi i poslodavcima umesto da štite ljude i radnike. Hvala. Pripala mi je ta čast da završim ovaj, u ime mojih kolega. Postoje, da. Da vam kažem, sada možemo da idemo tačku po tačku, a možemo da ih proširimo za još 50. Ali u svakom slučaju, u svakom slučaju treba da znate da Savez za Srbiju želi da uspostavi takvu politiku u poljoprivredi koja će biti drastično drugačija od sadašnje. Pre svega će biti usmerena na subvencije, ne ove smanjene, nego nove povećane subvencije, da dođemo, da pokušamo da dođemo do nivoa onih subvencija koje postoje u Evropskoj uniji. Hoćemo da uvedemo državu u privredu, hoćemo da uspostavimo socijalnu državu i jednakost u ovu zemlju. I zato da vam kažem, pošto ja znam da je ovde jedan gospodin mene pitao, sad izašao, zašto to nije urađeno ranije? To je prvo na šta ću kratko da odgovorim i drugo šta ću kratko da odgovorim, da li je ovo desničarski savez zbog stava o Kosovu i Metohiji? Nemojte da niko vam govori tu laž i besmislicu da je ovo desničarski savez zato što ima stav o Kosovu i Metohiji. Kosovo i Metohija, odbrana Ustava Srbije, rezolucije 1244, pregovora s kosovskim Albancima i protivljanje stolici za Kosovo u Ujedinjenim nacijama nije ni levičarski ni desničarski stav, to je državotvorni stav. I najveća podvala je da neko pokušava na tome da nas deli. Neće u tome uspeti, ja to moram da kažem. Zato što su se mnogi sada digli koji se bave definicijama i hoće da nam prikače definicije oko vrata da ih nosimo po Srbiji i da nosimo naše različite table kao što smo i do sada radili. Ali to više, taj luksuz nemamo i vremena za takve stvari nemamo. Oni koji nisu sproveli stvari kako su trebali, oni koji nisu uveli pravnu državu u Srbiju, oni koji nisu stvari promenili tako da nam se ne pojavi jedan diktator kakvog sada imamo, mahom su otišli u Srpsku naprednu stranku. I ponosni su ljudi koji sede u prvom redu Srpske napredne stranke. I bili su nekad u jednoj drugoj stranci, sada su ponosni članovi Srpske napredne stranke. I Vučić je okupio od Vulina do Vuka Draškovića i Rasima Ljajića i Nenada Popovića, nigde nećete naći da ga neko pita, izvinite, ko je vaš program, ko je vaša politika, ko je vaša ideologija, koji je vaš plan za Kosovo i Metohiju? A pitate nas za naš plan, pa naš plan za Kosovo i Metohiju je takav, da vi prvo, gospodine Vučiću, nećete 700 strana moći da pročitate da biste ga shvatili. Budite sigurni u to. Hvala lepo. Poštovani Šapčani, mnogo vam hvala što ste došli večeras ovde. Ovo je stvar koju krećemo zajedno, svi mi u Savezu za Srbiju, sa svim našim sugrađanima. Potpuno svesni da na ovom putu nećemo stati sve dok ne dovedemo Srbiju u jedno normalno, pristojno stanje u kome slobodni ljudi slobodno odlučuju o svojim životima, umesto to da za njih radi jedan čovek. Pozivam vas da učestvujete u tom putu, da date svoj doprinos, da progledamo najzad, da postanemo jedna pristojna država koja jasno zna šta želi da uradi sa sobom. A to mogu ovi ljudi koji su sedeli ovde večera sa mnom i to možete svi vi. Ajde da promenimo Srbiju, da je učinimo pristojnom državom. Hvala vam puno.
Savez je pred formiranje, izašlo je tih 30 tačaka iza kojih kažete da stojite i mi vam verujemo. Dobro, pre svega srećni smo što postoji naša televizija kao jedna od retkih slobodnih u današnje vreme, da bar jedan deo Srbije koji ima tu mogućnost da vidi, čuje šta mi pričamo, jer najveći deo Srbije zaista ne zna šta mi pričamo. On samo sluša o nama da smo lopovi, izdajnici, nas ljudi sačekuju ovde i sve nas sada nam skandiraju da smo izdali Kosovo, da smo Šiptari i tako dalje i tako dalje. U isto vreme neki drugi deo Srbije nas napada da smo previše tvrdi na tome, ali sve to pokazuje da smo mi naš jedan zaista srednji put i za njega se zalaže. 30 tačaka pokazuje da se mi nismo okupili samo da vičemo uva Vučić, da rušimo Vučića, nego da menjamo i politiku Srbije i da menjamo nas same pri tome, jer to je mnogo važno. Tamo ima zaista puno ideja, puno konkretnih stvari za koje se zalažemo i za koje garantujemo da ćemo raditi. Ja znam da ljudi političarima ne veruju puno, da su ih mnogo puta prevarili, ali ima ljudi koji su ono što su obećali uradili. Beograđani moji to znaju, a mislim da je vreme da to vidi i čuje ostatak Srbije. Ja verujem u ljude koji su večera stajali, a slušali ste celo večer šta smo pričali, da ste vi bili iznenađeni kako to izgleda i kako ta neka priča da smo mi potpuno različiti nije tačna. Mi smo, ako nismo isto mišljenici, mi smo sigurno slično mišljenici o većini stvari važnih za Srbiju. E, to sam, Borko, htjela da pitam. Različite su vam ideologije, kao što ste rekli, a opet ste se svi okupili. Šta je to toliko različito, a šta je ono što vas u stvari drži zajedno? Pa ispostavilo se da nije toliko različito. Kada smo pravili program od 30 tačaka, pokazalo se da zaista svi želimo potpuno drugi ekonomski model, svi želimo pravdu, nezavisno sudstvo, slobodne izbore, slobodne medije. Pokazalo se da svi želimo jednakost. Pokazalo se da svi želimo da sačuvamo svoju državu od cepanja u mirnodopskim uslovima, što je potpuno jedan, kako da kažem, državni pristup. To nema veze ni s partijama ni sa ideologijama. Mi želimo i slobodu i želimo pravdu i jednakost. Dakle, zaista mnogo lakše i mnogo brže smo se dogovorili nego što je možda ovaj režim očekivao. I jako mi je drago zbog toga i zaista sam ponosan što i Levica Srbija deo Saveza za Srbiju i što stojimo zaista onako na braniku tih vrednosti koji su i nama bitne, a pokazalo se i drugim članovima Saveza. Mislim da u situaciji kad imamo otvorenu diktaturu u zemlji, sve manje plate i penzije, kad imamo desetine hiljada ljudi koji odlaze svake godine u inostranstvo, mi da se delimo oko programskih pojedinosti i svega ostalog, građani su nam na više izbora pokazali da te razlike građane ne interesuju i da je neophodno objedinjavanje opozicije, i to je Savez za Srbiju uradio, i Šapca krećemo, siguran sam, u jednu pobedonosnu akciju koja će se završiti sa odlaskom ovog lošeg režima u istoriju. Kada pričate među sobom, kakav je stav po pitanju, evo još posljednje pitanje, Kosova, kako će se ta priča završiti, da li će se uopšte završiti po građane? Znači kako, to je problem koji postoje jako dugo, mislim, i ja sam to više puta rekao, ne možete nekome da zamerate što traži da se poštuje ustav zemlje i međunarodni akti koji tu postoje. Jeste teško, ali mi smo slušali razne priče ovih 6 godina o ubedljivom vođstvu i svemu, sad slušamo da nemamo ni jedan metar tamo. Dajte prvo da čujemo šta su ošte priče. Mi svi komentarišemo neka rešenja, a niko ne zna ošte da li postoji neko rešenje. Mislim, mi živimo u takvoj zemlji, Borko je pored mene. On je vodio deo pregovora, ali je više puta bio u parlamentu, izveštavao parlament o tome, konsultovao stranke. Mi ništa danas ne znamo, a očekuje. Smatram da je suštinski važno da na Kosovu se otkrije ubio Oliver Ivanović. Da je suštinski važno da Srbi i Albanci prestanu da budu maltretirani od kriminalaca Srba i Albanaca povezanih sa tim režimima. Suštinski važno rešimo pitanje imovine, a da ljudi nastave da putuju, da privreda ide i da pokušamo da nađemo neko rešenje u skladu sa svim tim vrednostima. Nije rešenje da neko samo to precrta, jer će onda generacije Srba odrastati, na tome su poniženi, pa ćemo opet imati neke nove ratove za neko vreme. Mislim da u ovom trenutku samo jedan čovek ima problem, da to mora odmah da se reši. A to je Aleksandar Vučić. Pošto je on obećao nešto pre 6 godina, pa došao na red. Mi to nismo obećali. Ja mislim da je bolje da se pregovara 3 godine duže, a da dođe na dobrog rešenja, nego se sve završi u 3 dana. Mnogo ljudi, različitih ideologija, večera ste bili onako disali kao jedni.
Pa to je možda i najveći fenomen koji bi trebalo da zainteresuje naše građane, kako su ovih ovoliko različitih 10 osnivača Saveza za Srbiju sa toliko upečatljivim svojim ideološkim i političkim razlikama smogli snage da sve to stave na stranu, da spuste svoje sujete i što je posebno važno i zanimljivo, da se nađu oko 30 različitih tačaka oko kojih se svi slažu. To je jedan zaista veliki fenomen i ja pozivam građane da obrate pažnju ovih 30 tačaka, da pročitaju našu programsku platformu i da vide da ovo nije samo savez protiv aktualne vlasti, to je na prvom mestu, jer je to preduslov da bi se zaustavio ovaj katastrofalni propadanje Srbije. Ovo je i savez za veoma konkretne stvari koje smo se mi obavezali da ćemo raditi, i zakon o ispitivanju porekla imovine, i podrška domaćoj privredi i poljoprivredi, i borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, i zaštita ćirilice, i Republika Srpska, i borba protiv GMO-a, i podrška očuvanju naših nacionalnih resursa u našim rukama i naravno Kosovo i Metohija u sastavu Srbije. Dakle, vidite, to je već jedan ozbiljan program. To govori o tome da smo ozbiljno radili prethodnih nedelja i meseci, da smo zaista ozbiljno seli i napravili nešto oko čega se svi slažemo. I to je sada jedna velika nada, jedna velika alternativa za sve građane Srbije kojima je izgledalo da je sve izgubljeno i da nema šansi. Sada imate ujedinjenu vlast sa jedne strane, ali imate i ujedinjenu opoziciju sa druge strane. I vidite neku nadu, vidite alternativu. I to je, rekao bih, ključna stvar. Srpska politička scena posle formiranja Saveza za Srbiju više neće biti ista. I to je, rekao bih, nešto što je važno. Mislim da se ovde stvara jedna nova politička kultura, da se stvara jedna nova politička atmosfera, da mi koji se razlikujemo, i pazite, niko od nas ne krije da se mi razlikujemo. Mi nismo došli ovde u Šabac da lažemo Šapčane kako mi svemu sad mislimo isto. Ne, mi smo došli i rekli, ljudi, mi se ovde razlikujemo. Među nama postoje određene ideološke političke razlike, ali smo sve to stavili sa strane da bismo se sabrali oko ideje smene ovog katastrofalnog režima, dovođenje jedne prelazne vlade stručnjaka koja će urediti sistem, doneti zakone, osloboditi medije, omogućiti slobodne izbore na koje onda svi možemo da izađemo sa tim svojim razlikama. A građani slobodno da glasaju bez pretnji, bez ucena, bez pritisaka kojima su danas izloženi od ove vlasti. Pazite, to je jedan veliki važan trenutak za Srbiju. Nije bilo lako doći do ovoga. Ali smo došli do ovoga. Znači, ima nade i građani Srbije treba da veruju da, dakle, nije sve izgubljeno i da nam daju šansu. Ja ih pozivam da nas podrže i da podrže Savez za Srbiju da bi uopšte u Srbiji bila alternativa. Ja sam se malo i našalio večeras, bilo je poprilično vrelo u Šabačkom pozorištu večeras, gotovo neizdrživo, e pa tako i danas u Srbiji. Gotovo neizdrživo pod vlašću Aleksandra Vučića, a sigurno nas čeka i vrela politička jesen, ali evo Šabac kao jedan slobodarski grad sigurno je zaslužio da Savez za Srbiju počne odavde i zaista je ovo bila jedna izuzetno uspešna prva tribina Saveza za Srbiju, bez obzira na sve provokacije koje su ovde činili predstavnici vlasti, pokušavajući da izazovu incidente. Mi nismo ovde zbog incidenata, mi smo ovde da bismo smenili vlast i nećemo prihvatiti nikakve incidente, nikakve sukobe, jer jednostavno to želi vlast, mi to ne želimo. Mi želimo da građani samo čuju da postoji nada, da postoji alternativa i da se Savez za Srbiju udružio da bi smenio aktualnu vlast. Ovo je, nadam se, jedan dobar početak i vidimo se u drugim gradovima Srbije tokom avgusta. Vuče, šta su ovi ljudi danas sve onako istinski iz duše poželjeli da čuju od vas? Ja mislim da je najvažnija stvar koja je danas bila ovde u Šapcu, koja se dogodila, koji su ljudi ovde koji su došli mogli da vide na bijeni Šabačkog pozorišta, je da zaista postoji program i da postoje ljudi koji su se oko tog programa okupili, zaista u njega veruju i u stanju su da na jedan koherentan i iskren način taj program zastupaju. Od levice do desnice, ljudi građanske, ljudi nacionalne orijentacije, danas smo svi disali kao jedan, pokazali jedinstvo, dali primer tome da može da se prevaziđu i sujete, i sukobi iz prošlosti, i ideološke podele. Ovo je danas bila normalna Srbija. Srbija kako treba da bude sutra i u budućnosti. Ljudi koji imaju različita politička mišljenja, različite ideologije, ali u stanju su da na civilizovan način sednu zajedno, da razgovaraju jedni sa drugima i da kada je muka, kada dođe do teške situacije, kada je Srbija u opasnosti, u stanju su da sve svoje razlike ostave po strani i da nastupaju kao jedan. Danas je opozicija po prvi put na jasan, značajan i odlučan način nastupila zajedno. I mislim da je danas krenula da se kotrlja jedna grudva snega koja će u narednim nedeljama i mesecima narasti dotle
da režim po prvi put posle 2012. bude ozbiljno uzdrman, a ja sam uveren i oboren mnogo pre nego što oni koji su na vlasti danas to mogu i da zamisle. Krenuli ste iz Šapca, ima svojih razloga, koji je sledeći grad, ili imate u vidu? Širom Srbije planiramo tribine, ne nameravamo baš da unapred kažemo kada ćemo gde biti u kom mestu, pošto smo danas imali jednu vrstu dobrodošlice, naravno ne mislim ozbiljno, bilo je ovde ispred Šabačkog pozorišta ljudi koji su poslati da pokušaju da naprave incident. Nisu u tome uspeli i nadam se da u budućnosti će to sve izgledati malo drugačije, ali ne bih baš sad unapred da im javljamo gde da spremaju i šalju specijalne jedinice.